Dobro veče, poštovani gledalci. Obično budem na početku ovdje ispred krana, pa vam sve onako lepo najavim, ali promjene su uvek dobrodošle, zato što večeras idemo veoma jako. Imaću dva gosta, jedan gost će mi biti večeras u prvom delu emisije. Uskoro ću da ga predstavim. Verujte mi, jedan od najjačih reality igrača. Konačno smo uspeli da se sporazumemo, da on dođe. Mislim, mada i večeras je zaboravio da ga vozač nije zvao pred emisiju, on se ne bi setio, ali tu je večeras sa nama Mensur Ajdarpašić. Mensure, dobroveče. Morat ću i prijatelje emisije da najavim, ali prvo ovako tebe premijerno. Dobro mi došao ovdje, upitam za druga, bar kod mene prvi put. Ne znam da li si bio kod drugih kolega, pretpostavljam da jesi. Možda jednom dva put. Pa jesam možda jednom, ali to je bilo sigurno prije nekih 3-4 godine. To je dok si bio mlad, zelen. Tako da to je bilo, tako je, tek početci emisije Red. Red, pitan za druga. A bolje te našao i oca i drago mi da sam tvoj gost večeras. Također, pričat ćemo o svemu. Da ja predstavim prvo prijatelje emisije. Naravno, tu je Red Portal. Sve što želite da znate o domaćem i stranom show biznisu, ali eliti, možete da pronađete na Red Portalu. I ako slučajno nemate Red televiziju na TV-u, ali to čisto sumnjam da nemate, možete na Red Portalu uživo da pratite. Evo baš ovdje imate ikonicu. Stisnete Gledaj TV i tu možete sve da vidite. Također, prijatelje emisije je Red Radio 93,7 MHz za sve one koji vole da slušaju dobru i kvalitetnu muziku, da se opuste autu i da apsolutno uživaju. Tu je i Globaltel, operator nove generacije, gdje već od 900 dinara mesečno možete neograničeno da pričate ako nemate operatera ili ako već imate. Verujte mi da je Globaltel uvek bolja solucija za vas. Već kad smo kod Globaltela, tu je i naš dobro poznat broj telefona 0677 303 300, na koji nas možete shvatiti u toku emisije kako bismo nekoga od vas uključili i naravno se prokomentarisali. Tu je Apolombo, kućne zabave, preko 15.000 sati hollywoodskih domaćih filmova, serija crtača, verujte mi, sve na jednom mjestu i to samo za 499 dinara mesečno, apsolutno sve za jednu porodicu. I posljednje, ali ne i najmanje bitno, tu je Red YouTube kanal, Red TV, sve što propustite iz ove emisije, ali i drugih, možete da pogledate na YouTube kanalu Red TV i tamo da izreklamiram i novu emisiju Redakcija, koja se emituje na Red televiziji svakog radnog dana od ponedjeljka do petka, od 3 do 5 ili od 15 do 17 časova, kako je kome draže. I ja učestvujem u toj emisiji dva put nedeljno. Verujte mi, uvek dobri gosti, uvek brojne pikanterije iz elite. Imali smo i brojne iznenađenje, uključivali smo i Maturu koja je prvi put otkrila da je sa Stefani u vezi. Imali smo i Anđela, Nitu. Verujte mi, sve brojne pikanterije od 3 do 5 popodne. Vidite, na YouTube smo jako dobro gledani. Sve skoro emisije imaju po 50-100 hiljada pregleda. Tako da vas odlična zabava očekuje. A da ja sad pređem na mog gosta, samo da vam kažem da ćemo highlight imati nešto malo kasnije, pošto ovaj prvi sat hoću da posjetim Mensuru i da lepo sve onako što se kaže vezano za elitu ispričamo i kažemo. Ajmo, Mensure, odmah ovako direkt, Elita 8, da čujem ko ti je zapao za oko, ko nije. Hoćemo da krenemo možda od Stefana Karića, jer tu su bile brojne spekulacije, ja znam da si ti o tome i govorio, pričao, tu su bile brojne spekulacije, te da vas dvojica niste bili u dobrim odnosima, te da ste se posvađali, te neke žene oko vas, šta je tu istina, šta je nije, kako ste vi sad, kako to funkcioniše, kako ti on djeluje, nešto je puno miran. Izgleda da ti stari igrači na početku pune baterije, pa kad dođe tamo sredina realitija, e, tad su. Pa dobro, pazi, iskusno što se njega tiče njegovog učešća, makar za sad. Nisam ono, ne pratim sad puno, ne gledam puno iskreno. Slabo palim TV. Dobro, tek je početak, zakuhtava se. Rekao, tek je početak. Pa da, to je tek rano, mislim, nema ni prvi mjesec, ako se ne varam, reality je prošao ili možda i jeste, ne znam nija. Ali rano, u suštini rano je tu još za bilo šta previše. Znaš, ima tu vremena, tek će da se odvijaju situacije, tek će da se dešava nešto. Tako da za sad je još rano da se tu on, znaš, već je on iskusan igrač, već ga godinama kroz reality zna kako treba, sigurno da zna. Kako ste vas dvojice s to korektnim odnosima? Ma da, korektni odnosi nismo, ono, nismo kao što smo bili, ali okej, mislim, ništa tu nije specijalno loše. Je li bilo to ko što spričaju mediji, tih svađa između vas dvojice, ludila? Nikad, nikad. To ono u reality što ste gledali između nas dvojice, ono, bili smo okej tamo u nekom trenutku kad nismo bili okej, nismo se svađali.
Znači, možda smo, ako smo se raspravljali par puta, ali nikad ja i on nismo prelazili granice. Imali smo to međusobno poštovanje vazda. Što se kaže korektno. Pa da. I video sam, to sam negdje čitao po nekim člancima, kaže bivša devojka Anđela Đuričić. Je stvarno tebi Anđela Đuričić bila bivša devojka ili nije? Ili to mediji malo vole da pumpaju priču? Pa dobro, mediji, znaš kako više. Jer jedno vreme ste bili, znaš, družili ste se, nerazvojni, pa su valjda nekako to ljudi povezivali. Pa nismo baš bili nerazdvojni, ali smo se družili. Vidi, kad neko okači jednom ili dva put story da pije kafu ili da je negde, vjerujem mi, to je kao da se druže pola godine godine. Pa dobro, družili se jesmo, ono, okej smo bili, a nismo bili nikad zajedno, nismo bili u vezi. Eto, to ti je to. Stani, ni šema, ni poljubac. Ma ne. Nemoj sad ovdje i mene i gledalce da farbaš. Ne, stvarno, to sam već nekoliko puta pričao. To su me pitali, skoro u svakoj emisiji mi pitaju identična pitanja, ali opet ja dajem različite odgovore. Ali suštinski sve je to naš, normalno. Samo što je to, ja iskreno kažem kako jeste. Kakva ti je ona ovako kao devojka, mislim psihički, a onda kakva ti je ovako fizički? Kako ti izgleda? Je li negdje tvoj tip devojke, kako bi ono ocenio od 1 do 5? Pa, znaš kako, ja generalno ovako iskreno govorio sam i ranije da ona fizički, možemo da sporimo njen što se tiče fizički izgled. Znaš, fino izgleda cura. Fino izgleda, to što kažem da fino izgleda ne znači da bi bio ili ne bi bio, ali opet ti kažem, dobro izgleda. Sad njeno mentalno stanje trenutno ne znam, a ona je onako malo, znaš, opuštena ona djevojka, grči se tamo mnogo, ali je veoma fleksibilna, opuštena i jako, kako ti kažem, kako bi ti rekao, socijalna, društvena, druželjubiva i nije tako kruta kao što tijelo je tamo. Ne znam zašto, šta je se desio tamo. Jesi ispratio sad ovo sa Gasosom, na primjer? Vidio sam nešto da mu vatanje. Gasos se onako dodvorava, šali se. Znaš Gasos, zabaca fore i sam kakav je. A ona nekako, mnogi komentarišu da je previše drvenasta u tom čitam odnosu. Inače, nije to njena priroda. E, pa to, zato to sad ispominjam. Vidi, ovo, ja ti pričam kako ja znam. Mangupi ona. Ovo ona što sad tako tamo to malo, možda se on njoj dovoljno ne sviđa, malo mora zbog, znaš, ono kao, pa neće odmah da, ali inače ona, moram da ti kažem da je ona, onaj, imala iskustva i poznaje dosta ozbiljnih ljudi, znaš, i nije baš ona tako blenta, ovo što se kaže. Da, kao. Znaš, ona je vrlo iskusna. Ne pljujem, ne govorim ništa ružno, samo kažem da je ona vrlo spretna i u komunikaciji i u tom flertu i... Kad joj se neko dopada. Kad joj se neko dopada. Mislim da će on može da bude interesantan kroz reality. Znaš, ti čovjek se, vidi ovo, svi mi težimo nečemu i svi bi mi nešto voljeli. Nekog tipa, djevojke ili one nekog tipa muškarca. Razumiješ, ali se čovjek zaljubi u nešto, razumiješ, nikad neočekivano. To se dešava ljudima. Razumiješ, sve splet okolnosti. Ali što se tiče tipa, mislim da on tip nje nije, ali da... Ali da može da se desi tu nešto, da može da bude. E pa to, jel misliš da može nešto u budućnosti između njih dvoje da se dogodi? Može da se desi, zašto da ne? Može da se desi, ako on bude uporan, a bit će. Šta je tu, mentore, najveći problem? Da li je najveći problem pod broj 1 to što se ona opekla u prethodnom odnosu? Svi znamo o čemu pričamo, o Zvezdanu i svemu onom što se dogodilo. Da li je to broj 1? Kad se tako velike stvari dogode u realiti, onda ipak moraš malo biti obazriv i sve ostalo. Da li možda tvrdi pazar u smislu, čeka da proceni da li je Gasos njen tip, da li se dopada ili ne dopada, ili je neki strah nešto, ili možda se dopada neki drugi muškarac, pa pušta sebi da ne ispane da menja 3-4 muškarca, nego pušta vreme da vidi ko će stariše dopasti. Njoj samo jedan momak tamo sviđa, ja ti to tvrdim. Koji, da čujem. A to, neću da ulazim u to. Mislim da si samo... A reci sad kad se kre kaže, kupi onome Balenciaga. Ajde, mensere, sad da čujem. Siguran sam da ima momka ona prema kojom ima simpatije. Držat će se, neće biti zajedno, ali siguran sam da ima momka prema kojom ima simpatije. Jel prvi put taj ušao u reality sad? Sad. I ti, ako ti to kažem, nije prvi put u realityu. Ali ti više ništa od toga neću reći, nemoj da me forsiraš. Ali se sviđa sigurno, taj momak provjereno znam. Eto, da li, neću ti više ništa otkriva. Znam, ja, joj, oko toga znam, ali nije bitno.
da nije Karić ovo sa što smo spominjali na početku emisije. Ne znam, ja sam ti rekao, mislim da postoji samo jedan momak koji se tamo pa mi na pamet, da ili ovaj Karić ili Mateja. Njen. Neke stari odnosi s Matejom i mada misle da ga je prevazišla. Prežvakala je to ono. Znači, Mateja nije, Karić je obnovio sad. Ne, nisam pričao. Terza ne verujem, pošto je Terza isto staro novi. Au, Mensure, dobro? Ne, halo, malo razmišljaju. Misliš da je se taj, nećemo imati, misliš da je se taj sigurno dopada? Je to razlog zašto... To njen tip 100%. S Gastosom još uvek ne želi da uđe u dublju komunikaciju. Ne znam hoće li, znaš zašto ona neće s Gastosom? Zato što ona zna da s Gastosom samo hoće da je osvoji, da ima i to je njemu samo cilj. Da je poseduje i kad je osvoji, prežvakat će i neće mu biti interesantna. A možda i hoće. To vidi, realno ona je od... Trenutno je najinteresantnijih za muškarce tamo. Zaloga je u ovoj sezoni, u odnosu na ostale djevojke, s obzirom da ima takvo iskustvo u prethodnim sezonama i već je viđena u realitiju, interesantna, razumiješ, zanimljiva za realiti, razumiješ. I sad gledaš, gađaš ono što ti je znaš. Najzanimljivije je tamo. A oni su igrači, s obzirom na to da su igrači, to je nešto što se traži. Jel misliš da Gastos, da li je Gastos iskren kada kaže da ne gleda njenu prošlost, da je nije bitno šta se događalo u prošlosti i da on devojku gleda samo od onog trenutka od kad je on s njom stupio u kontakt? Jel misliš da generalno muškarci mogu da... Ne mislim da je to loše njena prošlost, ne u to svisu, nego misliš da muškarci mogu nekako to sve da potisnu što se dogodilo? Ako mene pitaš, ne. Dobro. U mom slučaju. Dobro. Ali što se njega tiče, moj on razlog iskustva, vjerujem. Pa ovo bi mu bio najbliži oblik. Da, da. Jako me zanima. Sad sve vrijeme mi je u glavi ko je taj momak. Pa vidim ja pričam sa mnom, pitaš me jedno, a pozmišljaš reći. Pukavam gledam kroz tebe, vjerujem. Znači pričam sa mnom i pukavam gledam kroz tebe. Ja sam ubeđen da je to Karić, ali nadam se da ćemo saznati do kraja emisije, dok si ti ovdje sa nama. Jel misliš da će to momko, evo sad o kom pričamo, za koga siguran da si ubeđen da je se sviđa, jel misliš da će biti do kraja s njim? Neće biti oni u vezi. Neće? Dok je u realitiju ništa. I si siguran, pa popuste emocije, ako je to toliko sviđanja, ako su tolike simpatije. Možda da bude, ali to je pobjednički duo. Ukoliko bude, to je pobjednički duo. To je pobjednički duo. Pa to je pobjednički duo ove sezone. Ajde ovako, idemo mi sad na reklame kratko. Da ja vidim da li tebe za vreme reklama mogu da ubedim da ti meni otkriješ ko je to u pitanju, ko se sviđa Andjej Đuričić. Nakon toga smo brzo u studiju i nastavimo dalje. Vi nas zovite na broj telefona 0677 300 300 jer ćemo nekog od vas uključiti. Tu smo brzo. Tu smo, vratili smo se u studio. Moj večerašnji gost, Mensur Ajder Pašić. U nastavku emisije nas očekuje i Coka Lakić, supruga Nikole Lakić, ali ni tu nije kraj iznenađenjima. U nastavku emisije ćemo imati uključenje Sonijevog brata Radula, da čujemo šta on kaže vezano za Jelenu Marinković, tačnije Ilić sada i njihovu strast između njegovog brata i Jelene. Ali pre nego što nastavim dalje da pitam Mensura, moram da vam najavim da sutra od 18.00 na televiziji Pink u reality rešetanju sa Jocom novinarom gledate reportažu iz Kopašnice. Sve apsolutno o Jeleni Ilić, kako iza njena kuća u Kopašnici, kako ispljuvala njena rođena baba i šta je sve rekla za nju, također šta su komšije rekle, ali i njena najbolja drugarica, tačnije kuma, otkrila je da li je Jelena spavala dan pre realitija sa Ivanom, da li je bilo u tom čuvenom autu sa Rajačićem, šta se nalazi u tim čuvenim porukama između Rajačića i Jelene, sve to sutra od 18.00 na televiziji Pink u reality rešetanju sa Jocom. Ja nastavim dalje sa Mensurom, prelazimo na sljedeću temu, svakako Mensur ono što je intrigantno, Sofija i Terza, šta ti kažeš za to? Milica Veličković kod kuće, šesti mjesec, devojka. Da li je moguće da to Mensure neko radi, ko je dojuče obećavao da ulazi realiti da kupi stan, da sve to napravi? I na kraju, kršilom. Kad bi se tako lako zarađivale pare, pa se tako brzo kupovalo. Pa znaš kako, iskreno, Joco, ja sam to baš rekao u nekoj emisiji prethodnoj kod Gorana i ovog Žugića. Ne znam šta ste mogli drugo da očekujete, iskreno. Ja nisam ništa drugo ni očekivao. Znaš, džabe, to se tako i očekivalo. Razočarenje, ozbiljno. Znaš, baš ozbiljno razočarenje i sigurno jedan težak period pred njom i iza nje.
sad kada je u da kažem u nekom kada treba da iščekuje sve nešto najljepše i da najviše uživa, ona će najviše da pati, da propati. Teško je, voljela ga ili ne, teško je to, znaš. Pa neće to biti lako. To je najljepši neki period života kada treba da je bude najbolje, sad njoj će biti najteže. Znaš, žalosno, stvarno žalosno, najgore što možeš da uradiš, najgore nema, ja mislim da, ne mislim, nego sam siguran da gore od toga ništa ne postoji. Meni je samo strašno što kad se... Da nemaš osjećaja za to, takve, za te neke takve stvari, da se tako zaneseš, da si neuravnotežen. To je meni neuravnotežena osoba, razumiješ? Neuravnotežen čovjek koji, znaš, ono, isto čovjek. Ali šta je njemu smešno? Meni je to, na primjer, interesantno. Šta je njemu smešno u toj čitoj situaciji? Sinoć je ušla nova učesnica iz Ukrajine i kaže, nisam pratio realitije, pošto je Ukrajinka, da. I kaže, a ti si onaj Terza što vara ženu. To je jedino zapamtilo. I on se na sve to smeje. Što je toliko smešno i simpatično? Zato ti kažem ja da je neuravnotežen. Ne znam, čovjek nema predstavu vjerovatno o nekim stvarima. Ja njega ovako privatno, dobar sam s njim, znaš, ali ne mogu nikako pozdraviti potez ovaj njegov, niti ovo što on radi. Trenutno je očajno. Nije prošlo ni mjesec dana. A znam. Čekalo se, pa ako mene pitaš, to on nije, šta će on u realiti? Žena trudna, kući. Ti imaš drabuješ u ženu 24 sata sad trenutno, to je sad njoj najpotrebnije. Ko može da bude uz nju ako ne ti? Ko treba da bude onda uz nju? Još između ostalog će se ih poroditi ako ostane toliko u realitiju. Znači, zamisli, aj što nisi mala s njom, beba. Što si ostavio. Pa po znacima navoda otišao si, razumijaš da zaradiš neki novac za to. Ali što je, brate, priradi ovo što je prevari, što napravi džumbus. Razumiješ da je teško gledati to i oto, teško je to, to su neke stvari. Kako da ne? Koliko je život surov zapravo, viš ti koliko život te bije sa tih strana? Meni je samo strašno da on ne razmišlja kako se ona osjeća kod kuće, surovno da treba da iznese tu trudnoću i sve, koliko stres može da utiče prvenstveno na Milicu, pa onda i na dete. Da li je moguće da neko nema apsolutno nimalo svesti o toj čitavoj situaciji, Mansure? Džabe. Nema osjećaj, ne zna, zanio se. Ponijelo ga to sve, možda malo, znaš, ono sad... Što je ponio ta reality priča, to sve tako? Da budu u centru pažnje, kao neki šmeker. Pazi, evo ja da ti kažem jednu stvar. Dođu ljudi na televiziju, znaš, neko ko nema iskustva i zanese se. Kamere, reflektori, voditelji, uživo, Pink, znaš, reality. Popularnost. Popularnost. Misliš, sve ti je to super, u stvari ne znaš koliko si sebi napravio problema. Znaš, nisi svjestan u trenutku, ali stiće ga to polako. Možda će da ga stigne ako savjest ima, ako nema savjest, onda nema pomoć. Sofija, u toj čitoj situaciji... Ja ne znam ni kako izgleda ta djevojka. Plavuša, lepa je. Mislim da bi bila tvoj tip. Moj tip je čudo. Ne zakuvava, ja? Plavuša to sigurno sad više. Ali, znaš kako, većina gosti koja mi je bila ovdje u studiju, manje više, ona im nije upitna. U smislu, slobodna je, može da radi šta hoće. Pa pazi, ne znam kako može sebi, ako može sebi to da dozvoli, onda okej. Ali dobro, vidiš, brate i oco, svi su se, ovo kad već slušamo sad ovo, obratite posebno pažnju na ovo i usnimite, da svi su meni zamjerali to što sam ja ljubomoran, generalno, i što ja sumnjam i što pravim filmove. A danas, obratite pažnju samo šta se sa ženama dešava i sa djevojkama danas. I kako postupaju, kako nastupaju, šta rade. Kao da sam to sve osjetio, kao da sam neko vrijeme osjetio i onda sam prije vremena radio neke stvari koje rijetko ko razumije. U stvari vidiš kako sve to ima pokriće za sve te neke stvari. Kako za sve to ima razlog. Za ljubomoru i za te neke stvari koje sam naš. Jel opravdavaš njen postupak ili ne? Ne, naravno da ne. Ne zato što ako znaš nešto, onda znaš. Nemoj da, ne budi makar ti ta koja će, pokaži makar ti nešto, možda je to kvalitet. Eto da kažem, ako je to mjesto za to, ako ne, onda u gomilu. Već kad smo kod tih novih učesnica, kod Sofije i ostalih, mene zanima, ili imaš ti možda s nekom prepiske, jel ti neka pisala, jel te neka muvala, ili ti možda pre realitija? To ja ne volim nikada pričam o tome s kim se dopisujem, da li se dopisujem, s kim pričam, da li me muva, da li muvam. Ne, stvarno ne i nemam te momente. Kakav ti je sad status za ove gledateljke što nas gledaju ili možda buduće učesnice da znaju?
toliko sam free odavde do neba. Vjeruj mi, dobro, znači to je onda dobro. Ma, vjeruj mi da sam baš ono, slobodan sam i srećan sam zato što... ne, okej, volim ja i da, znaš, ono, više volim da sam u vezi, da sam zaljubljen, nego da sam, znaš... Kao pušten slanca, da. Pa da, i ovako da sam onaj. Ali opet, ako je bolje za mene, ovo bolje je za mene ovako, iskreno. S obzirom šta čovjek sve može da doživi, znaš, ponekad je bolje i da si sam. Dobro. Kada je u pitanju Miljana Kulić i trudnoća, kako na to gledaš? Miljana ovo sve Kulić, sa Zolom. Favorite person from reality. Dobro, Ajo. Znači, mega star. Reality mega star. Ja, Miksi je neponovljiva. Vidi ovo, ona je meni presimpatična, u smislu smiješna, duhovita. Ono je ludilo. Ono da gledaš Miljanu, da gledaš šta mi peva, kaže žao opojke na hoćem. I ono kada nas jedna Ljiljašku ispjeva, to je prosto, ja sam malo prije dok sam sjedio tamo gledao Miljanine klipove, snimke i opet plačemo svi. Bez obzira na to što je znam, baš dosta plačem. Baš mi je ono, znaš, presto. A kako gledaš na tu čitavu trudnoću? Zola koja je to pravi preko leta, Marija koja viče da je htjela da vodi, da je ugradi spiralu. Sve što se toga tiče, to je bolesti. To je priča, nema... Ja mislim da neko uzme ovakvu scenariju da napiše za špansku sapunicu da ne bi mogo da napiše. Znam iskreno, ali ovako iskreno malo je tumač. Previše je, malo su predaleko otišli s tim nekim stvarima, vrate. Mnogo daleko. Znaš, više nije to ni zanimljivo, ni simpatično, sad je možda degutantno. Znaš, previše puta to se, šta se to dešava u tih životima? Daj malo samo kontrole. A što misliš, šta je razlog što Zola njoj pravi dete ili ona što pristaje da naprave zajedničko dete? I sad opet se vodi polemika o tome da će ići na keretažu ili neće. Ona je nešto i rekla čak da je zakazano posle rođaja, međutim nije otišla. Znaš da ona stalno menja mišljenja, Marija to ne podržava, naravno. Šta ti kažeš, da li da ostavi, da li da ne ostavi, što su opšte pravili? Ja mislim, oni to kao ono kad odeš u kupovinu. Ma znam, nemaju potpuni doživljaj o tome i džabe. Ne znam što bih ti rekao iskreno, to mi je malo mi je previše, ne znam što bih tu rekao više. Nije mi to ni zanimljivo, šta da kažem ja tu, a da djeluje normalno. A da zvuči normalno. Pa majke mi ozbiljno ti govorim. Nisam da se niko ubija, tako da ništa da se išta za ta čišćenja i to, ali jesam za to da paziš šta radiš i s kim ćeš da budeš i s kim ćeš bilo šta da imaš. A misliš da je to stvarno ljubav između nje i Zole ogromna? Tvoje mišlje. I pored svih tih svađa i prepucanja, jer Miljan uvek tvrdi, on je moja najveća ljubav, on je neko ko je mene najviše volao, a sa druge strane vidimo sve najgore mensure, od kockanja do poroka, do zelenaša, trošenja love. I gde je onda tu ljubav upisana? Nema tu sreće. Nema? To će samo malo da se po realitiju da bude zanimljivo i kao i uvijek. Bila je spekulacija, baš su i brojni gosti komentarista, da je Zola navodno pravio dete da bi ušao u realitiju, da bi što više sebi povećao honorare. Misliš da je neko spreman da tako nešto uradi zarad jačeg honorara, love, para? Joj, oco, šta su ljudi danas sve spremni i na šta? Pa ne, ja pitam, ne smijem da zaključujem, ne smijem ja da zaključujem. Ne smijem ni ja, ali mislim profesionalno s tvoje strane, ali vjerujem da imaš ti neko, ali okej. Pazi, vjeruj mi da danas ljudi su spremni na sve danas. Ljudi su spremni na sve danas i danas smo više ništa ne čudi i ništa ne zanađuje. Ali pričamo o deci, pričamo o nečemu, mislim, to je toliko Božji blagoslov. U današnje vreme kad se žene bore i da ostanu u drugom stanju i sve, da se to tako seje na sve strane, da se izvršavaju kako kome dune, a bo, mislim... Tako je vrijeme došlo, nažalost. Ne kažem da je, pardon, ispod svih to slučaj, ali prosto to izgleda uzelo maha. I evo sad je, na primjer, to tamo sa njima, tome su oni, otelo se sve, otrglo se kontroli i oni su, što, mislim, to je njima tako, što, vidiš ti što se dešava, što da ti kažem ja sad to, razumiješ? Ako oni nemaju predstavu o tome, kako ja, šta ja tu da kažem, šta ja tu da kažem da bude, razumiješ? Ako ti, brate, nemaš predstavu o tome šta radiš i ako ti to nekako ne doživiš u potpunosti, ja ne znam onda što da ti kažem. Aneli i Mateja? Kako ti se to čini? Nekako je krenulo, pa je stalo, pa sad opet vidim da onako ide nekim laganim koracima. Sinoć, ne znam da se isprati, ušla je Matijina bivša djevojka, Ena Čolica, kojom je bio 3 godine u vezi. Ima svoju modnu liniju, vidim da je popularna na Instagramu, ima oko 80.000 pratilaca. Pogledaj slobodno, dobro izgleda. Ima dete, 7. razred, ja se iznenadio. Ima dijete? Da, 7. razred. Neću da gledam onda ništa. Znači, to ti je 12-13 godina. Uđu ću da vidiš samo kako izgleda. Ena Čolica.
Vojić, mislim da je tako i upisana na Instagramu i toliko je slatka, toliko lepo izgleda. Je li ovo zatvoren profil? Ne, ne, otključane. Ena Colić mislim da je upisana, sve spojeno. Pogledaj, onako je zgodnjikava, sinoć je ušla, između ostalog je rekla Matej da... Sa 76.000 ova? Eta, jest, jest, ima svoj modi brand, sve. Vidim, vidim. Da li misliš da će tu... Jaša Kamile. Samo... Samo kratko da ti objasnim. Ona je sinoć istakla da su se oni 3 godine spajali, rastajali. Znači, to je bila, da kažemo, neka poluveza. Najduže što su izdržali je bilo 6 meseci. I posljednji put kad su bili u nekoj šemi, to bilo je prošle godine. Da li misliš da je to sveže da može ponovo tu nečega da bude? Ma, i dan ili padne drugi plan? Naravno da da. Može da bude. Evo, tek sad ođe, vidim. Nisam vidio ovo, nisam gledao sinoć ulaske, ali... Pa vidi ovo, bit će trka tu mrtva, ona i ova, ali vrlo moguće da može Mateja da bude opet sa njom. Vrlo moguće, zašto da ne? Kako se sinoć obradovao, znaš kako je zagrlio? Aneli je promijenila 100 boja, između ostalog je prenela Mateji da njegovi roditelji nisu za to da on bude sa Aneli. Tako da misle će tu tek da bude koškanje i ludilo, misliš? Završena priča, ma kako da ne, sigurno. Sigurno, oni su i zanimljivije će sigurno biti, nekako mi ide ta kombinacija, možda zbog toga što samo ja znam, ali ne ide mi ta kombinacija njih dvoje, iskreno. I moram da pitam, ko ti je ovako s muške strane bolje, Riban ili Ena, ovo sa što si vidio? Ona je malo prirodnija, mislim ima i ona, ali je malo prirodnija, da kažem. Aneli ne svakako. Ne svakako? Pa ne svakako. Jel miš da će ona, ako slučajno Janjuš uđe u reality, ponovo se njemu vratiti? Pa, ako uđe Janjuš u reality, oni će biti opet zajedno. To sam siguran. I evo, pred kraj emisije, da mi prokomentariš od ovih novih devojaka, koja ti se onako istakla ili možda neku novi učesnika, ko ti je onako baš zanimljiv, ko ti je skrenuo pažnju? Ja ću otprilike sad... Da kažem, Sofija, ona je skrenula pažnju, Keneški je malo skrenula pažnju, ta mala mrvica, ne znam, od muškaraca koje što ima Najo, što je sa Slađom Poršelinom u Tisoni, što je sa Jelenom Milić, ispod Marko Zeci. Dobro, on je staro novi, on je bio u prvoj sezoni Zadruge. Dobro, ovaj momak, ovaj je prespješan, a ovaj iz Podgorice je dobar dečko, čuo sam da je dobar, rekli su mi pa nigde je dobar, kaže, ako uđeš, nemoj ga direkt kao vidjeti. Dobar, dobar momak, dobar momak, simpatičan, vidi se, zezna se, druži se, tamo stinđe u ovijekama i to, šta da ti drugo kaže. A od ovih novih, kakve su ti? Od žene? Mogu ti reći da je stvarno lepih devojaka ušlo ove sezone? Pa bolje, vjerovatno bolje nego one prethodne sezone. Da, da, iskreno da. Mislim da je ova godina možda, ne znam ovako s TV-a, kad pogledam recimo da nešto kao se dešava, ali da ih ima više nego prošle godine ima sigurno. Da. Vidim tamo, ima i dosta. Koja ti je zapala za oko? Nije nijedna iskreno. Nijena? Nije životan. Nije, bukvalno ti znaš da bi ja iskreno neka... Kad si sad spomenuo ulazak, je li to znači da možemo tebe u nekom periodu da očekujemo? Znam da te gledalci priželjkuju. Ne. Jesi penzionista što se tiče realitija ili za sad još ne? Pa evo, stavit ću otvorenu zagradu. Pa neka, vidjet ćemo što će se desiti. Možda, eto, eventualno, neđe još jedan. I to bi bilo to, ali htio sam da ostanem zbog nekih drugih stvari, ali nema potrebe. Nema potrebe, možda se nekad opet vidimo, ali možda. Možda. Da onako uđeš i što se kaže da zakucaš, to je to. Pa, došlo je vrijeme da zakujem. Vidi, prošle sezone si bio miran, tako da ovu sad ako budeš ulazio, mora da bude... Nikad ne znate što možete, od mene se nikad ne zarište. Kao si ludilo. Tempirana bomba, bret. Mensure, hvala ti puno što si bio u ovom prvom delu emisije. Svakako ćemo se, nadam se, družiti tokom čitave ove sezone. Tek je početak i ovo je tek nekako zakuhtavanje. To će pred novu godinu sve da se iskristališe. Ma, sve ja znam. Tako je. Hvala ti još jednom. Mi ćemo da idemo kratko na reklame. Nakon toga u studiju me očekuje i očekuje vas Coka Lakić. Imaćemo uključenje Sonijevog brata da prokomentariše vezu sa Jelenom Ilić. Budite tu, verujte mi, broj na iznenađenju toku emisije, ali reklame. I evo nas, poštovani gledalci, vratili smo se ponovo u studio. Kao što sam rekao, u prvom delu emisije moj gost je bio Mensur Ajderpašić. Nekako smo sve ove goruće teme pretresli, sve što je vezano za njega, ali naravno i Elitu 8. I rekao sam ko će biti u nastavku. Ja ću uskoro da je predstavim još malo, ali da još jednom ponovim da sutra od 18.00 na televiziji Pinku, reality rešetim sa Jocom Novinarom, možete da očekujete bombastičnu priču
pišu specijali skopašnice, male, velike, kako je kome draže. Obišao sam kako izgleda kuća Jelene Ilić u maloj kopašnici. Također sam pričala sa njenom bakom koja apsolutno nije imala lepo mišljenje o njoj. Toliko je, meni sad ovo toliko ružno zvuči kad moram da izgovorim, ali ispljuvala svoju rođenu unuku, ali sve je to život. Vidjet ćete, nažalost njene roditelje nisam pronašla jer su oni bili na poslu i radili su, ali očekujte zaista jednu jako dobru i kvalitetnu priču. Također i komšije su progovorile o Jelenu i Ivanu, da su ih sretali i kako su njih dvoje njima izgledali, ali i Jelenina buduća kuma, ali najbolja drugarica, otkrila sve pikanterije o Urošu Račiću, Ivanu, da li su spavali, da li nisu, sve to sutra od 18.00 u reality rešetanje sa Jocom. Ja vas pozivam da nazovete na dobro poznat broj telefona 0677 300 300, kako bismo nekog od vas uključili. A evo već večera, kako ću kažem, večeras u nastavku, kako god, Coka Lakić sa nama. Dobroveče, Coko, supruga Nikole Lakića, jesi dobro raspoložena? E, mi se već ispričali, sad mi čudno ti kažem kao dobroveče, sad smo službeno. Dobroveče, Joca, tebi, dobroveče svim gledalcima i drago mi je to što se vidimo posle koliko, jedno sigurno 5-6 meseci, ja mislim da je prošlo. Pa vidi, ti si meni, kad sam krenuo da radim, pitan za druga negde u martu, ti si mi na početku došla, mi je baš bio mart, tako da eto, boga mi, situacija. Opet sam sama napolju. Tačno. Dogovorili smo se, trebala je da bude druga postava, ali šta da radimo? Nema veze. Da, bilo je priča da mi ti Nikola gosti, ti kaže Nikola, šalje mi u četvrtak poruku, ja to nemoj nikom da govoriš. Ja rekao, neću, ne brini se. Kaže, ulazim na farmu, idem u karantin. Ja rekao, nema veze, Coka je tu. Namiko sam kao, ništa iznenađujuće. Tačno. Da, sa njim se nikad ne zna, tako da eto, sad ćemo ti i ja sami da se... Tačno. Malo ćemo pre prvog highlighta za večeras i reklama da zagolicamo gledalcima maštu. Moram da te pitam kako gledaš na Nikolinu učešće u farmi. Sinoć je tek startovalo, tek je počelo, ispratila si ga, evo sad si imala pre kamera rekla. Čim je došao, čim ste bili na moru, odmah spakovao kofere i ode dalje. Više ne znam da li da se smijem ili da plačem, da ti kažem. Više ne znam kao da li mi je to normalno, već sam počela to da gledam, ajde kao posao i to je to. Šta će, tako je moralo da bude. Ali to je tačno postalo zanimanje u 21. veku. Da, bukvalno je postalo zanimanje, neke čudne, ono, čudno neka zanimanja su danas tiktokeri, reality igrači. Šta ćemo, moramo vratno da se prilagođavamo tom novom vremenu. Prodavači, mangle, svašta nešto ima. Svašta nešto ima. Sve nešto kao normalno, a u stvari ništa nije normalno, ali dobro, nema veze. Pravit ćemo se da je sve okej. Pa ništa, meni je drago iskreno što je ušao na farmu. Nekako mi je to malo drugačiji možda koncept od svega ovoga što je bilo u eliti. Možda će on bolje da se snađe ovde. E sada, da li će biti opet vam u ovom prostoru? Ja se nadam i molim Boga da neće i da će to trajati to kratko što traje i to je to. Ali za sad mi je okej, deluje da mu je super tamo. Jel misliš da će, pošto je i Željko sam pričao i Željko i Milita su istakli da će to biti nekako povezan reality, elite i farmer, misliš da će možda u nastavku ući u elitu, preći tamo među elitare ili očekuješ da će biti samo njegovo farmersko? Šta bi ti volela, a šta očekuješ? Ja bih iskreno volela da bude ova 4 meseca koliko već traje farma i da završi to. Doviđenja, prijatno, idemo na odmor. Ali mislim da će ipak biti ova druga opcija, iskreno. Mislim da će biti druga opcija što, mislim, ide u korist finansijsku, ali ne u onu da nadomesti vreme sa detetom i ostalo. Meni je to iskreno na prvom mestu. Ali opet, otkud znam, on je psihički mnogo jak, očigledno, koliko vidim. I prošle sezone je izgurao to baš onako kako treba. Nadam se da će i ovo sve da izgura i to je to. Vidi, pred kraj se zakuvalo. Toliko se dobro držao celu sezonu i pred kraj možda... Za malo ja da budem Tasić večer. E, bravo. Nisam vidio kako te sad režija potpisala, da li je Lakić ili Tasić, ali da, za malo da budeš Tasić prošle sezone. Da, to je pred kraj. Dobro, ja ti kažem malo pre, dobro što mogu da biram prezime još. Znači, nisam zvanično venčana, tako da mogu još da balansiram tu negde. Tu je na ivici, na tankom ledu. Dobro, ja nekako Coka Lakić, tako sam navikao. Idemo kao u paketu, bilo bi čudno da je kao drugačije. Šta si me pitala? Znam da, evo, ajte već kad smo kod te teme od prošle sezone, Lady D. Znam da ste to svi živi pitali. Vidim da je i ona se sad uključava. Čini mi se da je bila kod Milice Kemez u Jutarnjem i kod Jelene Pešić, pošto je išla u Tursku na neke operacije, pa se uključila preko poziva i vidim da je po Lakiću sve najgore. Najlošiji čovek, najgori, drvlje i kamenje. Ne znam šta je još istakla, ne mogu da se setim. Kako ti gledaš na Lady D, kako gledaš na te reči koje je rekla i jesi sumnjala tu negde pred kraj sezone da može da se obrne i da nešto između njih dvoje bude? E, sad ću ti reći ovako.
slušaju. Iskreno, kao znači, već da sam ju uvek slušao. Kao da smo na kafici. E, kao ne misliš da nas gledaju, ali ti najnormalnije pričaju. Ali pravit ću se da sam sad okejka. Ne, pa meni je rekla sam ti, nije mi delovalo, to jest rekla sam ti kako mi je delovalo. Nije mi baš bilo skroz prijateljski, to sam i tada rekla. Ali opet kada su izašli, ja sam očekivala da će njih dvoje drugačije da reaguju. I to sam pričala i Nikoli kad je gostovao u te tri emisije u kojoj je bio, ja mislim, sa njom i sa Slobom je bio posle. Ja ne mogu da promenim njega, on ima 40 godina. I meni njegovi postupci i reakcije, ja sam mislila da će oni to nekako ispeglati i da će biti onako, znaš, da se bar neće pljuvati. E onda su oni ušli u taj neki ono reality fazon, pretpostavljam, i on i ona sa ove strane, da li možda i ona hoće da uđe, šta, da li hoće Sloba, da li ovaj, onaj, nebitno. I krenuli su tu jednom drugom da izgovaraju neke reči iskreno meni bespotrebne posle toliko već druženja, ako si se već toliko družio. Kako se narod pita? Ne, oni su se izvređali, to je iskreno meni stvarno bilo... To je najgori mogući neprijatelj. Ja sam upisala poruke, nemam sad njegov telefon u produkciji, mogu oni da vide. Oni su se toliko, ja mu kažem, stani, spusti loptu polako, devojka, znaš, on ajde, iskuliraj, znaš, ne može, on kad se upali, to je njegova crvena lampica i to je kraj. I onda je tako otišao nekim tokom, znaš, kojim... Eto, sad se svađaju, vređaju, to na njega sad vređa. Da li zato što možda i ona hoće da se priključi nekoj ekipi, da li ovoj vam u eliti ili ovde, ne znam. Da, rekla je, pitali su joj preko telefona da li očekuješ ulazak u elitu. Ona je rekla, kaže, ja sam uvijek spremna, tamo se i sad sredila, dotela, sve uradila. Mislim da je kapke, nos. Mislim, ja podržavam, pazim, nemam ništa protiv. Ni protiv koga, svako zarađuje, ona zarađuje za svoje dete. Nemam ništa protiv toga, stvarno. Ja sam ti rekla i pre da ja problem sa tim ostavljanjem i raskidanjem sa nekim, ja taj problem nemam, kao što ga ni sada nemam, nego su ljudi shvatili da sam ja kao široko, kao, znaš, ja ću sada delim kao partnera, znaš, mislim, sad su malo ograničene, verovatno, kao terase su, razumeš, i ono, to je strašno. Ja prevaru ne bih oprostila, ja ne bih oprostila ono što sad, na primjer, Terza radi sa ovom devojkom. I o tome ćemo pričati, da. Ja te stvari ne bih oprostila i stavila bih odmah tačku, ali, kažem ti, imam dete sa njim i ja nikad neću dozvoliti sebi neke stvari i privlačine na televiziji. Eto, to je to. Jesi posumnjala da Nikola, evo sad kad se sve slegao, kad je prošlo par meseci i tako dalje, jesi posumnjala možda da će Nikola da popusti u tom odnosu sa Lady Di, da te možda prevari ili da nešto bude između njihove? Mislim, tako... Samo nudri, samo pričaj. Pa ne, mislim, stvarno ja sam ono, ja stvarno sebe, imam dosta samopouzdanja, iskreno, i ne verujem da bi me baš, mislim, opet ne vara se sad sa boljom, i ne postoji, kako bih ti rekla, ne vara se sa nekim boljim, ali... Mislim, ne verujem da bi sa njom, iskreno. Ja sam ti rekla da je meni veći potencijal, navodno, i nešto što mi je možda delovalo prisnije u tom smislu bilo sa Mionom. Sa Mionom. A ne sa Lady, iskreno. Pričat ćemo o svemu, tek smo ovako zagolicali maštu na početku, naravno i u gorućim temama, a pre nego što odemo na prvi highlight za večeras, ja vas pozivam da nazovete na broj telefona 0677 300 300, nakon highlighta ćemo uključiti nekog od vas i da prokomentarišemo sve ove goruće teme iz elite, ali idemo prvo na highlight i brzo smo tu. Ne mogu da dozvolim posle nekog dana da to opet gledam onako kako sam te upoznao. Nastavi. Okej, vidi. Ja uopšte, znači, generalno sam bila nervozna sinoć i to zna Uroš, nebitno. Ja mislim da sam se ja malo nešto preračunala. Opustila. Da. I nisam trebala. Sad znam da nisam trebala, malo sam sebi više dopustila nego što trebam. I prosto sam shvatila to sinoć, nešto sam razmišljala o tome, da to meni... ti si super dečko, ja to vidim. Ovo ti najiskrenije govorim, vidim da si super, jako si dobar, jako, ne samo mene, ali evo sad o sebi pričam, jako me poštuješ, cijeniš, dobar si prema meni. Ja, okej, ja tebi i poštujem i cijenim, ali smatram da mnogo više bi neko trebao to nego ja. Ja trenutno ne mogu. Prosto ne mogu, smatram da zaslužaš nekoga drugog ko će mnogo drugačiji da bude, koji je spremniji u svakom mogućem sustavu. Ja znam što ja zaslužam, ja znam zašto ja bolim. Nisam me mali, meni ne treba mentor. Ne, ja ti ovo iskreno pričam. Ja nisam spremna za mnoge neke stvari i to je ovo ti najspremnije. Ja te nisam spremao ni za rat, ni za vojsku, ni za što. Ali nemoguće je da od onakvog završimo na ovo i sad smo na ovo. I ja kao to da pustim, jer kao jel te, ti si to želela. To je zato što sam shvatila da ja nisam uopšte
Samo si se na silu povukla. I vjeruj mi da nije, vjeruj mi da sam sad toliko lagano opuštena kao što sam živa. A šta je bilo sinoć? Da li, vidi ovako, hoćeš ja pa ti uleti i ispravi me. Da li ti vidite, ja idem po kući i pričam o tome šta ti radila i lajko. Ne mislim, uopšte me ne zanima. Evo najiskrenije. E pa vidi, mene zanima. Uopšte me ti, uopšte me ne zanima. Vjeruj mi da ne. Vjeruj mi da ne. A devojko, malo, ajde lijepo. Ne, shvati da to od juče nisam ja, da sam ovo ja. Ne, ozbiljno ti sad kažem. Dave, dave. Ovo sam ja. I tako, Anđelo, ćeš samo vidjeti ovdje. Nisi ti. Vjeruj mi da to nisam ja. Da, da. To je to. Kažem ti, stvarno ne želim uopšte da pričam o nečemu što neću da promijenim, ne želim da promijenim. Ovakva sam, samo ovako ćeš pogledati, ovako sam. Nikad u životu. Dobro, okej. Nije ni rasprava, ali eto nešto. E, do toga ne bi dolazilo. Kaj i tebe neko poljuje, mene ne. Ne, mene nije niko, vjeruj mi. Ja sam samo sebi dokazala ono što sam mislila. Samo to. A to je da je najbolje da ja sama se sobom, ne treba mi nikakvo druženje, nikakvi čajevi, meni to ne treba, kao što ne treba ni tebi, to ne, prosto mi ne treba. To je tvoje mišljenje. Okej, tako da, ti si stvarno, rekla sam ti, stvarno imam dobro mišljenje o tebi i stvarno te cijenim. Ti kapiraš da za 24 sati si promijenila ploču, ja sad tražim te. Da, i to je moja greška, izvini zbog toga, ja stvarno izvini. Izvoli. Ja nisam planirala da to bude tako. Izvoli lagano, kako god vreme, kako god šta. Ne kažem da moraš. Iskuliraj se. Ja ne mogu tek, vidi, druže, ne mogu da odem. Hoću da se diskvalifikujem oko 20 dana. Ne, glup, mislim, ni ne bi mi palo na pamet. Ne bi mi ni palo na pamet. Ali ja ne mogu sad da prodim, znaš, ne mogu ravno odu što se poraša. Ne, ja smatram samo da trebaš da uživaš, da se opustiš. Pa nije mi ovo već, ovo već kurčine, ovo već ukurčine. Radiš šta ti želiš, kako ću i ja, kao što ti jesi do sada. Ono što ja želim da radim je dobro. Mislim, ti ja pričam, druže, kao da sam bila u braku 20 godina, pa sad kao, kako ću ja sad. Ne, zato što se ja postavio tako. Ali ja ne mogu, jer kapiram, ušao ti već malo u glavu. I hoću da ti budem najdonji, da bi se ti bolje osjećala. Ali meni to ne treba. Ja se dobro osjećam ovako. Ti si jedan mali puljer. Ne, ti energetski, ja tebi ne odgovaram. Ti meni? Ne. Druže, posto onoga, pa ja ne bi te pusti život. Ja sam tebi, samo ti je pritisak stvorila. Nema veze. Ne, prosto ne želim. Evo ja biram da ne želim to. Ima da ti plaši za mene. Ne želim. Ne, ja sam ti sad konkretno pričala... Čak ni ti ne možda gledaš u glavu. Okej, ja sam ti sad konkretno pričala za njega kao njega. Sve sam ja to drugi ne zanima. Sve sam postudirao što sve krije. Znači, samo za njega, ne mogu uopšte nikoga ko je dobar s takvom osobom, jer smatram, rekla sam ti, već znaš sve sam, da se ne ponavljam. Znači, spoj nekoga ko je s takvom... Ne. U svojoj blizini ne želim da imam neprijatelje. Ja ne želim. Ja to biram, pogotovo u ovoj kući. Znači, tako da to je to, kažem ti. A za tebe stvarno imam najbolje mišljenje. Zaista imam i ne mogu da vjerujem da imam dobro mišljenje o tebi. Dobro. Svaku četvrtku, ovako krenete me ili? Danas je petak. A petak, zato si mi ovako čuža. Da. Tako da, to ti je to. Eto. U prolazu, naravno, kažem ti ponovo, ako ti bilo što... Vidi ovako, ja ću po mom ispoštovat ću tvoje. Okej. To je korektno? Može. Može. Meni je bitno da sam ja učitila sebe, da sam ti rekla sve što mislim. Da, jer mi je stojalo tu sve dok ti ne kažem. Ne smiješ ili ne? Ma ne, stvarno ne mogu da planiram kad ću se, kako je to pitanje. Sad misliš šta mi je, jesi ti normalan? Jesi ti sad planirao to? Ja sam planirao kad budem 24/7. E pa super, onda moraš da nađeš nekoga ko će ti tako izmamiti osmeh na lice. Šta da ti kažem? Hoćeš da ga nađem čas? Pa ne znam ja, ti nađi, radi šta hoćeš i šta imam s tim. Evo ga. Dobro. Ne znam šta da ti kažem. Tako da eto ti... Poštujem tvoj fokus. Okej. To si rekao. Ali isto tako poštuj mi da... Fokus. Hoćeš ti, moraš da mi dokažeš da si si. Ja to nisam rekla. Ako ti si u slučaju da želiš da si fokus, ja sam tu po kraju. Okej. Da se ponovo moram smijeniti. Okej. A do tad nemoj da mi izbjegavaš kafe ili morali. Ponude za puljene patrike. To ti možeš onda na svoju odgovornost, ja tu neću ništa. Meni bitno da sam tebi rekla. Meni to najbitnije, da sam ja tebi rekla i to je to. Eto, me iskreni. Jako mi je krivo zbog tvoje odluke, ali je pošto.
Drago mi je. Šta? Ništa. To je to. Slobodan si kao. Ne, to je to. Pa mislim. Dobro. Ništa, vidimo se. Vidimo se. I evo nas, tu smo, vratili smo se ponovo u studio, moja gošća Coka Tasić, Lakić, kako god kome šta odgovara. Kako hoće, da. Kako ko hoće. Sad ćemo da prokomentarišemo ove goruće teme iz Elite, pogotovo Sofiju Terzu, nekako je to nastao najveći bum. Da. Ali mi javlja režija da imamo nekog na telefonskoj liniji, dobro poznat broj telefona, 0677-300-300, dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče. Dobroveče, s kim razgovaramo? Ovde je Jelena. Dobro večer, Jelena, kako ste? Jeste dobro? Pa, uz vas dobro. Dobro, fino, fino. Izvolite, slušamo šta god imate da kažete, nešto za elitare, pa, možda da pitate evo, moju gošću, slušamo se. Pozdravila vas i vašu gošću. Hvala. Pozdrav. I drago mi što sam se uključila i pozdravila broju vašu koleginicu. Jako je prijetno što me uključila. Mm-hmm, hvala, hvala. Pa, ovako da poručim Čoki. Coko, ne boj se, neće Lakić ni jednu. Jer njega neće niko. Samo, izvinite, izvinite, samo malo, samo da, izvinite, samo da vas malo, samo malo da vas pojačaju. I lepa, i zgodna, i vitalna, i prelepa. I ne može da te zameni. Ne može danas. Evo, samo, ako nije problem da ponovite, pošto je Coka slabije čula u studiju, samo da se ovde pojača zvuček, ja vas čujem na slušalici, ali Coka je slabije čula. Ti mi Coko reci je sad čuje. Možete slobodno da ponovite, izvinite. Alo? Jel me čujete? Bolje da. Pa čujem, ali jako slabo. E, možete sad. Sad slobodno ponovite, samo ovo što ste Coki rekli, slabije se čula ovde u studiju. Rekao sam Coki da ne brine za Lakića. Lakić jeste zgodan i vitalan, ali nije lep. A ti nisu toliko i zgodna i vitalna i lepa. To zgodna manje više. I neće on moći da nađe takvu kao ti. Ti si prelepa, Coko. Hvala vam puno. Samo to zgodna ste malo pogrešili, malo sam se ubucila, ali dobro je preživjeti. Nema veze, svakako si zgodna i lepa. Hvala, hvala vam puno. Pa nego šta... Jel želite možda nešto vezano za elitu da prokomentarišete, ko vam je ostavio najveći? Jel želite možda nešto za elitu da prokomentarišete, ko vam je ostavio najveći utisak? Prvo bih stavila ovu Jelenu. Mhm, dobro. Rekli ste da je baka ispljuvala. Jeste, vidjet ćete sutra sve. Ja mislim da je mi svi pljujemo. Mm-hmm. To je ona htjela da se pokaže ono što nije, a ispliva ono što jeste. Mm-hmm. To stvarno nisam videla da se ti namećeš od muškarca do muškarca. Ili ja stvarno sam ono zastarela, zaslepila, nisam savremena, ne znam. Mm-hmm. A imam decu, ne bi mogla da smislim da tako nešto rade moje deca. Ona je stvarno primjer užasa kao starija osoba, zreli godine, ne mislim matora kao ja. Mm-hmm. Ja ipak imam 60 godina. Ali ona treba da bude toj deci tu primjer. A ona je užas, užas nad užasom. Mm-hmm. A i ona, Aneli, ona bi sutra bila bilo s kim. Bilo s kim. I njoj sad mate je bio prioritet, bila je sa njim. A on se spustio na nulu. Šta je njemu trebalo, Aneli, o toliko devojaka tu. Mm-hmm. Ja mislim da stvarno mu nije ono trebalo. A šta kažete za Sofiju i Terzu, pošto ćemo evo sad nastavku i o tome da pričamo. Kako vam se to čini? Milica trudna koja kod kuće čeka Terzu, on ušao da zaradi novac za dete. Stvarno, ne znam, ne bi sebe poželjela da stavim. Ne bi voljela sebe da stavim u taj položaj, u to. Stvarno delo je ružno, ali sećemo se jedne izreke Milicine, ne zna kako bi se otkačila. Možda li sad šansa da se otkači od njega. Mm-hmm. Jer on je takav. On će i kroz život da bude takav. To ispliva.
Joto, to izađe, kakav si, to izađe. Kad tad, kad tad? Kad tad se to pojavi, ali stvarno, i da je takav, nije trebao ovo da uradi. Žena ipak trudna i čeka njegovo dete, to ne zna samo on i njegova porodica. To znaju milioni. Hvala vam puno. Hvala vam puno, ili možda želite još nešto za kraj, pošto smo kratki sa vremenom? I ovu finu Anđelu. Dobro, Đuričić. Dobro, ona. Ništa da ti oto ne pijem. Evo, za kraj možete Anđelu da prokomentarišete, pošto smo slabi sa vremenom. Dobro, ona sad fina, kao da je petica. A da je sigurna da bi ovaj, kako se zove, Gaso, bio sa njome, ona bi isto pokazala sve što zna. Nego nije sigurna. Hvala vam puno. Eto vam primjer Anđela. Ona je bila fina, ona je Ćerića, ne smije si meni tako da kaže, ne smije da mi priči. Dečko fin, kultura. I na koga spala ja? Ne želim da vređem zvezdama. Čovjek 20 godina, malo se nije stariji. Zna se gde je bio. I on nije, nema zvanje loko, prevarant, on ima, on je kaj to uslužio, stvarno se, ali i strašnu reč ima iza sebe. I ona se spustila na taj nivo, ali tako fina. Da. Hvala vam. Ja mislim da njeni roditelji dalje luda. Hvala vam puno na uključenju. Imamo, nažalost, kratko vremena kako bismo sve stigli, ali zovite nas, trajeće ovaj reality dugo, 10 meseci, tako da će biti sigurno prilike ponovo da se uključite. I hvala vam još jednom što ste podelili s nama vaše mišljenje vezano za Elitu 8. Coko, nastavljamo dalje. Terza i Sofija. Šta kaže za to pre nego što pogledamo sljedeći highlight? E, to mi je interesantna tema, iskreno. Meni možda je isto najinteresantnija, da, trenutno. Na početku, kada je krenula ta cijela priča, ja sam mislila da su se oni i Milica dogovorili. Jer mislila sam ima tu neku granicu, bit će otprilike kao Nikola i Lady prošle sezone. Ništa, nikakvo pipkanje, grljenje i ostalo. Međutim, prvi utisak za njega prošle sezone kad sam ga videla, odmah čim vidim čoveka oči, znam ono kakav je. Meni je on, bit ću blaga zato što nismo na kafi trenutno, inače na šta bi ti se rekla. Jednu karakternu sobinu bi ti rekla, ali ne mogu. Neiživljeni klinac. Željan pažnje i željan toga da bude bitan, viđen po svaku cenu. Nezreo do maksimuma i meni se uopšte ne dopada. Nevezano i za ovu priču, a sad tek mi je toliko odvratan je. Meni je Milica gostala kad se to sve desilo, taj isti dan, i to je baš ono bilo sveže. Tek se taj dan bio taj neki mini flert između njih dvoje. I zaista mi je Milica na početku onako djelala grupa u smislu da je možda previše prenaglila, ali ispadne da je Milica za sve bila u pravu i da to sve što je rekla se kroz narednih 10 dana, 7 i dogodilo. Pazi, znaš što sam ja mislila da je dogovor? Iskreno. Slušam. Zato što je ona prošle sezone njemu oprostila Miljanu Kulica kojom se ljubio. Nebitno što je to Miljana Kulica. Dečko, ti se ljubio s drugom devojkom ispred tebe. Onda je on, valjda, koliko znam, spavao sa Sarom nekom ili nekom devojkom na jedno večer. Šljivar, jao, jeste. Ona je njemu to oprostila. Znači, ti ako si mu već oprostila što je spavao sa jednom devojkom, što je bio s Miljanom Kulić, što mu ti sad ne bi oprostila da on tebi pređe, da on tebe... Evo, nije on ništa sa konkretno uradio, koliko ja znam. Isto se grli, ljupka, nešto, bama tamo. Jeste, jeste, kako nije, poljubili su se usta u Rajskom vrtu i još jednom dva puta, da poljubili su se. Dobro, opet poljubio se, znači, a on je spavao s ovom, ona mu je oprostila. E, to je sad malo, znaš. Milica možda će ovu situaciju najbolje da iskoristi realno, a možda ona i pre htjela da raskine sa njim, ali se desilo to da su, hvala Bogu, čekaju dete i to je nešto najlepše za nju. Ja nju podržavam u smislu, treba da fura sad svoj put, otarasila se, bede, beži što dalje od nje, razumiješ, ja bi slavila sad. Ja bi slavila da sam... Znaš što je meni fascinantno? Šta je Terezi toliko smešno u toj čitavoj situaciji? Ma on je bre, on je jadnik, klasično. Da to Coko bude smešno. Pazi, da su se dogovorili, veruj mi, i da šta god. Meni je to toliko jadno. Znači, on je meni toliko, ono, znaš, njemu je valjda sinoć devojka došla, neka koja je ušla, to sam videla, kratak klip, izgrozila sam. Znači, ne znam da mi je odvratni on ili Munja sa komentarima. On je rekao, ti si nešto je varo ženo, a on je bio u fazonu kao, e da, to sam ja, tako je bre, vidi se to napolj. On je toliko ponosan,
On je ponosan, razumeš? Pošto je u medijskoj šiši, da. Njemu je top. Da. On je presrećan sad, njemu je sad svanulo, razumeš, nebitno šta god daje, on je sad prva tema i to je top. Meni je iskreno to fuj, znači odvratan je. Dobro, nije još, pošto nisu pustili ni klipa ni to. E, to sam htjela ti kažem, produkcija naravno njih pušta. I sad je njemu čudno što se možda to i ne pušta i sad ona kad je Sinoć došla, kad mu je dala kao, znaš ono, na njemu se dala vetar u leđa, kao to se vidi. I Sofija ga Sinoć prekorila, šetali su posle toga zajedno. A ona, tek nju da ti prokomentariš. Znači, to je takvo jedno perfidno biće. Toliko znači, kadar je kadar. Znači, toliko prelakiran, ja nemam ništa protiv. Ja sam namazan i svakako i svi imamo i loše i dobre osobine i kako god niko od nas nije ni cvećka šta god, ali ona je toliko kvarna. Znači, kao ona me iznerviralo, to sam videla, za Anđelu kada je pre neki dan preključe. Nešto je ustala, kao ona nije da komentariš i kao, jao, Gasuz je rekao kao da nešto tvoj neki fetiš i što već, ne u fazonu da on to voli, nego da bi nju ponizila, razumeš, da isprovocira. Devojka je grešila, ko od nas nije grešio, grešila, radila šta je radila, ko sam ja sad njoj da sudim ili bilo kome, razumeš? Ali vidi se da je ono, ide, tu je Karić, tu je Terza, tu je Gastoz, tu je Kadra, koliko se ja znam da je šetala s njim. Znači ono, tu vrti se sve malo po malo, petlja se u svaku priču i meni se to uopšte ne sviđa. Fizički lepo izgleda, atraktivna je, nije lepa, ali atraktivna i dobra je za reality. Eto, to je činjenica. Lepo smo ovako zaokružili ovu temu. Da. Pogledat ćemo highlight, nakon toga očekujem i uključenje Sonijevog brata da ispriča sve vezano za Jelenu Ilić, kako mu djeluje ta veza. I o tome ćemo pričati, ako iko zna Marinković, znaš ti, ali reklame i brzo smo u studiju. Jel pričaš njoj da... Gde si debela? Ostaviš da si zaljubila... Naravno da ne, druže, sad ti to rekao. Ona priča duže. Šta si ti zinula, devojka? Neću da te vidim sve obruže. Terza... Kome je to rekao? Priča po kući, to je došlo i do slađe, pa slađa zato i gleda i sve ostalo. Znači, neću da te vidim sve obruže. Da si ti njoj to pričala, da si odletila, da ne možeš da izdržiš. Šta ću da pričam? Da ja ne bi... Da, sve ću da nek bude spremno na to. Evo, baš ću sada biti. Ne. Hoću da ostavim Nenada. Ne. Da kao zato ona gleda u mene to. Nije istina. Kakav Nenad? Nisam to pomenula uopšte. U WC-u smo pričale, brat, ispred Mateja, ispred svih. Nisam ja to. Mislim da je Mateja bila. Što? Pa zato što te gleda Nikola. I ti njega. Da me tako vidi. Kao da ja ne mogu da izdržam. Nisam ja rekla ništa, nisam spomenula tako nešto. Pričaj samo za Nikolu, ne za tebe i za tvoju vezu. A šta je pričala? Da sam ja gledala, da je on gledala. I on gledao i ti si gledala. I ona je videla. A odakle ta priča da ja ne mogu da izdržam? Ne znam, brate, pa pitaj. To postaje bebicu, pomijen, nisam ga spomenula ni u nijednom kontekstu. Ja da se mačem, se trenjačem, ovde ne pada mi na pamet. Pa to te Terza i Munja pale, brate. Šta? Pa Terza i Munja te pale, brate. Gotovo, onda se ne družiš sa njima. Završena priča, brate. Pa što mene boli šta mene boli neću da se mačem ni sa kim ovde. A što si ti ljutiš na mene, sam ja to rekla? Zato što ti daješ povod. A sam ja rekla to? Ne znam. Si ti retardiran? Ne znam. Jel ne znaš? Ne znam. Onda ne treba budeš sa mnom. Tako je. Ne kapiram, brate. Jel ne znaš da li sam to rekla? Ne znam. Si normalan, brate. Rekao sam ti. Koga boli k***a to? Ja sam ti rekao, mene boli k***a. A šta hoćeš? Šta? Nema druženja, bro. Sa kim? Sa Sofijom i ostalim koji pričaju. A Munja ako kaže i Terza da je Sofija rekla i Slađi je rekla isto. Sve ću sve da ih suoču. Tako je, sad si igri malo. Jesi ti rekao meni da veruješ? Verujem ti, druže, ali ja ti kažem, znači nešto tu smrdi, brat. Da, ne znam šta tebi smrdi, brat. Da vidimo ko laže. Ti si mene rekao danas da ti meni veruješ. Verujem ti, druže, ali da vidimo ko laže. Problem. Škuku me zabole, k***. Ne može sad svaki put da bude sve što ti kažeš da nije tako, a što drugi pričaju da je tako. A ti se sad sprdaš sa mnom? Ne, nego pričam ovdje. Sad kaže ona da si pričala o njemu ovdje. Ja sam ja rekla da nisam. Jesi. Ja, znaš kako sam pričala? I šta kad pusti? Evo, ona je rekla juče, Slađa me pita li gledaš u njega. Jel se gledate? Pa što ti to ne kažeš? Pa sad sam krenula i reklame su. Ti si rekla... Skrenula sam sad i reklame su, evo sad ću da kažem to. Ne možeš da plačeš, druže. Zato što, brate, ti veruješ opet drugima, druže. Nemoj da mi plačeš. Ja tebi ne plaču, boli me k***a. Boli mene k***a.
za to. Nemoj da im daš povoda. Šta radim? Nemoj da im daš povoda. Kome? Ne radiš ništa, nemoj da im daš povoda, druže. Opet veruješ drugima. Pokrivaš sve, ne, ti pokrivaš sve druge kanale. Ne, ne. Da. Nego ti veruješ drugima. Ne verujem drugima, verujem ja bi završio s tobom, čoveče. Opet radiš isto. A da verujem ja bi završio s tobom. I dobroveče, poštovani gledalci, tu smo, nastavimo tamo gdje smo stali, Coka, Lakić, moja gošća večeras, ali kao što sam najavio na početku emisije, imat ćemo uključenje i Sonijevog brata, da čujemo šta on misli o Jeleni Ilić, bivšoj Marinković, kako mu deluje njegova ljubav sa Jelenom, tačnije njegovog brata, mislim da ga imamo na telefonskoj liniji putem Viber videopoziva. Radule, dobroveče, da li nas čuješ? Dobro večer, Joco, čujem vas. Ćao, ćao. Čekaj, je li ti Radule nadimak, ime, čisto da to razjasnimo? Ne, to je moje pravo ime. A, pravo ime, super, super. Da ti pre svega poželim dobro večer, nadam se da si dobro raspoložen. Hvala, jesam, baš sam na nekoj sam svadbi i evo izašao sam na trenutak da ti ispoštujem. Hvala ti, neću te dugo zadržavati, odmah ću od ove najudarnije teme, to je svakako Jelena Ilić i tvoj brat Soni. Kako ti se čini taj čitav odnos, šta kažeš ti kao njegov rođeni brat, šta kaže vaša porodica, jel podržavaju njega i Jelenu? Pa znate kako... Samo kameru, nešto te, vjerojatno se slučajno isključila, samo probaj ponovo da je uključiš. E, super, sad te vidimo, super. E, znate kako, ja, moje mišljenje, nisam razgovarao sa tim o majici, ali moje iskreno mišljenje o toj vezi je da je to jedno klasično foliranje. S čije strane, s Jelenine ili njegove? Obostrano. Za što duži opstanak u toj kući. Čak šta više, ja mislim da je veće foliranje sa njene strane. Iz razloga zato što je tu njen bivši dečko i ona je našla neko ko je po svemu bolji od njenog bivšeg dečka. Misliš da tera definitivno Ivanu inat? U smislu je sad ćeš ti da vidiš naći ću i boljeg i lepšeg i mlađeg i pametnijeg od tebe. Pa našla je u svakom slučaju. Sad, da li će... Mislim da ta veza nema, znajući mog brata, ta veza nema budućnosti. Mada, iako bude tu, kada budu izašli, naravno, budućnosti, ima moju podršku. Ali vidi, sinoć, kad sam bio na pitanjima novinara i baš kad sam njih pitao, Jelena je nešto zaplakala, bila jako tužna, o potresnoj temi je pričala i Soni onako ustaje, grli je, ljubi je, nekako je tu uz nju. Jel ti deluje da bar ima neku iskru, neku emociju ili misliš da je apsolutno čista foliraža? Pa znate kako njeno plakanje, taka njegova reakcija. A šta misliš, što to Soniju znači da bude s Jelenom? Zbog kadra, zbog... Pa znate kako, on je nov tu. I on mora nešto da pokaže. On je sad neki naučnik, on... Dečko iz naroda i to. Sad ne znam šta bi on mogao da pokaže nešto, sem da bude tu sa raznim devojkama, kao što je Jelena, kao što tu ima i par nekih drugih devojaka koje se njemu verovatno više sviđaju, ali opet... Mislim da je veća priča pije veću vodu ako je sa nekom kao što je Jelena. A kaži mi, još ovo da te pitam vezano za Sonije i Jelenu, ajde sad, možda je glupo reći snajka, pošto još je to sve sveže, ali kako ti se čini generalno njeno ponašanje, to što je tukla Ivana Marinkovića, to što ga je prevarila, to što je promijenila partnere, pa je Sonijom imala intimne odnose, pa je imala Sonijom intimne odnose, jel pristaje Soniju tako neka devojka? Kako je tvoje mišljenje? Se bojiš da u budućnosti ne poče da šiba i tvog brata? Pa ja ću njen biti večni dužnik ako bude to bilo i sa Sonijom. Kako misliš? Pa da šiba i njega isto treba, jer njega verovatno majka i otac nisu šibali kako treba u detinjstvu, tako da ja bi to prepustio njoj i bio bi joj večno zahvalan. A šta kažeš za sve te silne batine, prevare s jedne strane? Kako ti se to čini?
Pa ne bih da komentarišem nešto, da utičem na neke odluke, na, ne znam, Miloš je opet, ja sam njegov stariji brat, verovatno bi me i poslužao u nečemu kad bi dao sad neki savjet ovde preko vas, ili verovatno će ovo i doći do njega, ne bih se mešao u neke njegove odluke, tako da neka bude na ovome kako jeste, a ja mislim da će vreme pokazati sam ja bio u pravu. Dobro. Hvala ti puno. Prepuštam te, što se kaže, svadbi, da nastaviš tamo gde si stao. Hvala ti još jednom što si se uključio i prokomentarisao ovu goruću temu, a svakako dugi reality pratit ćemo i bit ćemo na vezi oko svega. Hvala ti još jednom, Radule. Hvala vama puno. Svako dobro. Čujemo se. Prijetno. Evo, Coko, tamo da nastavimo ovu temu. Ja sam iskreno mislio da podržava, zato što sam video neutralan stav kad je govorio za Pink i Res, međutim, izgleda da se ipak nešto promenilo. I mislim da bi mnogo još nešto svašta rekao za Jelenu, ali da se verovatno suzdržavao. Pa mislim da i ovo dovoljno sada što je rekao. Bio je onako oštar, realno, i rekao onako kako bi većina ljudi rekla sa strane koje gleda. Tako da nije ni bio pristrasan što se tiče svog brata. Baš ga onako lepo je sve rekao što bih i ja rekla. U suštini, pitaš me sad za Jelenu, taj odnos. Da čujem kako ti to sve deluje. Pre svega Jelena, mislim da se malo ona, da je ispala sad iz nekog svog ritma u kom treba da bude, da sad srlja već. Sad je počela da srlja kad je izašla iz tog odnosa. Po meni je trebala da tu plovi, da vidi šta, kako, da ne žuri nigde i da fura neku svoju priču. Ona je i inteligentna, ima šta da kaže. Koliko god mi je imala kao neke sukobe, pošto sam više imala s Ivanom. Ona ima šta da kaže, fizički lepo izgleda, atraktivna je. Mogla je da ostane onako dosledna malo više sebi. Međutim, ja mislim da nju Rajačić najviše tu ukanalio prošle sezone. On je ono lik kromanjonac neki, mislim, ne znam. Ne znam. Nije uopšte on trebao. Onda je tu krenula, onda je krenula s ovim nekim Zecom, onda jedan, drugi, treći, onda sad došla do Sonija. Nemam pojma, malo se tu pogubila ona i ne znam. Ali meni je čudno za neko ko je to tako kratko vreme s nekim u bilo kakvom odnosu, da toliko hvali, da tolike hvalospeve za Sonija. Znaš šta ja mislim? To sam ti pričala malo pre kakav je njegov tip, njen tip. One žene, ne mislim, ljubavi, ali prave, strastvene ljubavi, razumeš? Znači misliš da je neko fizički dobar u prevodu? Mislim da je i fizički da je privlačan, atraktivan, da je dobar u krevetu, u svakom smislu. Mislim da ona sa Ivanom imala tu neku mirnu luku, kao ajde, tu sam, gde sam i to je to. Ne kažem da ga nije volela, ali mislim da je to njoj bio neki smor. Znaš, ona ipak nije ni stara, ona ima 30, ona kad se upoznala sa Ivanom imala je 31 godinu, najbolje godine. I ona se tu negde učaurila i mislim da je njoj trebao neko da je baš onako podigne, da joj da naš ono vetar u leđa, da je... Prosto da joj prije. I njoj sad Soni možda fizički prije. On je simpatičan dečko, sladak, ide uz nju, onako lep su par fizički kad ih vidiš. A što se tiče njega, mislim da porodice, sa kim god ona da uđe u vezu, ostaje iza nje taj trag da ona bila nasilna. Sve to sa Ivanom uopšte nije trebalo. Znači tu se ona ukanalila sa tim njenim ponašanjem u vezi i sad možda ona ne bi bila takva sa ovim dečkom, razumeš? Ali opet tu su neke predrasude, nemam pojma da li on sad zbog priče, rekla sam ti da mi nije delovao kao neko koje sad želja neke priče, a opet možda nisam i dovoljno obratila pažnju, ali mislim da će onda se povuče. Još pogotovo ako čuje, na primjer, Nova godina ili nešto, ako dođe tu njegov brat, porodica, a deluje mi kao da je njegov brat tu možda neki autoritet, da će on u nekom trenutku da se povuče i da će Jelena tu izvući, eto, tu neku malu slamčicu i to opet će biti ono sama i opet nezadovoljna. Možda se napolju posreće, ali u realitiju mislim da ne treba ono da traži partnera. Tek smo zagolicili ma što se tiče Ivane i Jelene. Imam još svašta te pitam, da li misliš da su bili intimni pre realitija, svašta nešto. Ali morat ćemo kratko na reklame, brzo smo u studiju i nastavimo ovo jedno od najaktualnijih tema da pričamo. Vratili smo se u studiju nakon kratkog predaha i kratkih reklama. Coko, nastavimo sa Ivanom i Jelenom, pošto znam da ih i poznaješ s polja, igrom slučaja ste se i znali, videli i tako dalje. Da li misliš da su Ivan i Jelena bili intimni dan pred reality? Meni je bio gost Gera Ivanov kum, on je ubeđa da jeste, sutra će mi u rešetanju biti Izabela Alioski, najbolja Jelena drugarica. Ne znam da kažem šta ona rekla, da bi gledalci sutra gledali od 18 časova na Pinku, ali evo tvoje mišljenje. Da li jesu ili nisu? Ja iskreno mislim da jesu. Jer šta bi ti sada radio kod bivšeg partnera, koliko ja znam, celu noć, jel tako su bili zajedno? Tako je, celu noć. Prespavala, da. Pričali o životu. A opet, mislim, ne znam sad koji je cilj toga. Meni samo to nije jasna poenta. Meni isto.
ajde Ivan muškarac kao, ko zna šta, mislim, muškarac, muško kao muško, ali Jelena koja je bila ono u fazonu, još je pričala da je impotentan, da šta ga odstranila. Da dvije godine nisu imali odnose, vidi možda sve najgore moguće. Možda htjela da proveri da li je to istina, kao htjela da utvrdi gradivo. Možda neke, da vidi da rade neke nove pilule da vidi za možda potenciju. Nešto novo, možda tamo sam delila one afričke šljive, otkud znam, znaš, nemam pojma. Moguće da imala, a opet meni je to i glupo da sad priča ono tome, a opet oni su već ušli u neke njihove dubine iz kojih ne mogu da se izvade i onda samo idu ono, ne znam, možda dublje, iskreno. Ubacili su oni tu i porodice i sve živo. Ne bi me čudilo i da jesu i da nisu, kako god taj odnos njihov mi je sad ono kanal pravi. Ne, mislim da im više ne treba dovoljno s ono, nekako on fura svoj fazon, ona svoj, osim ako se nisu dogovorili. A koliko... A to mi mislim, nešto... nemoguće, kako, ali opet sve je moguće. Pred kraj sezone je kao djelovalo da možda kao pravi neku priču, ali nema šanse. Mislim, to se je vidjelo, to sa Rajačićem i to koliko Jelena zagri. Mislim da je se on baš svidio, iako mislim, sad priča možda, se najbolje njemu. Možda se nije toliko svidio koliko je već ovaj smorio. Da, i koliko je htjela da se otarasi. Htjela da ga se otarasi, da. Jel misliš, Sinoć baš vodila priča i o tome i preksinoć. Ivan je rekao kako, mislim, to je stvarno grubo rečeno, ali ajde, da Jeleni ni nju ne podnose, ni baba, ni deda, ni da s roditeljima nema bog zna kakav odnos. Jel misliš da je to istina, iako Jelena tvrdi druga če da je nju deka ispratio pred reality, da je tu bilo suza, da je teško bolestan, da jedva nekako uspe u svemu tome da pronađe utehu što ona ponovi da u reality? Previše, znaš, on sad komentariše nju, a ne pogledaš svoje dvorište. Mislim, to je generalno tako u reality. Najlakše je da kažeš nekom, jo, ti ne pričaš s porodicom. Ivan, znam, to mi je Jelena pričala dok smo se on i ja družili, dok je on bio unutra. Dobro. Znam da je on bio u lošim odnosima sa svojom sestrom i ostalo. Jeste. I sad ti ja dođeš... mislim da je možda i dalje, nisam siguran. Ne znam, niti mene to, ja nisam neko ko može o tome da priča. Da. Niti da. Želim, niti mene, porodični odnosi, mene to ne zanima, ničije, razumeš. Mene samo zanima u mojoj kući šta i to je to. Mislim da on nije kompetentan u stvari da priča šta je u njenoj porodici. Šta god da se da on zna o njima, da je da li je mama varala tatu. Meni su to užasne stvari. Kažem ti, ja sada nisam sa Nikolom. Da ja dozvolim da sebi provela se sa nekim 6 godina. I on i ona. I oni sad iznose najprljavije moguće. Da li žele jedno drugo što više da povrede i da to završe? Meni je to užas. E, sad da li njeni podržavaju nju, ne znam. Ja znam da je u parovima, dok smo bili, isto bila neka priča. Pa se ona svađala s mamom oko Ivana, bla, bla, bla. Ne mogu više ni da povratam što se tu sve dešavalo. Moguće je da joj zameraju neke stvari, a sad pogotovo ovo, ako si već izašla iz tog toksičnog odnosa sa Ivanom, sad ideš s jednog na drugi i meni se to uopšte ne sviđa. I verovatno se ne sviđa ni njima i pretpostavljam da baka, deka, verovatno su stariji ljudi, pretpostavljam, da im to sad deluje užasno. I mislim da ne podržavaju to što ona sad radi. Ali opet ona nije prešla neku granicu. Nije imala odnose sa ni sa kim. I mislim da ona neće ni imati odnose. Ona nije imala ni sa Ivanom, ni tamo dok smo bili. Mislim da neće imati ni sada ni sa kim. Možda popusti sad malo lepši, fizički, privlačni. Mislim, ne može Ivan da se zaporedi, realno. Zato ti kaže, možda tu onda dođe do tih nekih varnica i do strasti. Još i to ne treba, iskreno. Ako i Sony pristane na sve to. Znači, sve što je se dešavalo, ne treba još i odnos da ima. I onda je ona stvarno... Gotovo je, majke mi. Tako da mislim da je ovo što je do sad možda tako da flertuje, da ima, ali da ima odnose samo to da ne. Jel misliš da je folirant generalno? Ko, Jelena? Da, u smislu Ivan je Sinoć rekao te se njene suze, to što priča, hvata na patetiku, da je teški folirant, a onda da uzme, prebije ga ili ne znam nije šta. Gledaj, Jelena ima svoje dobre strane i loše kao što ih svi imamo. E sad, ona i ja smo imale korektan odnos. Ja o njoj ne mislim... Kad saberem sve suma sumaru, ne mislim ništa loše. Mislim da ona ima malo neki ono, možda psihički je malo nestabilna i možda ima neke reakcije i postupke koji uopšte ne trebaju, a mislim da je to jače od nje. Šta si mi pitao? Više ja krenem da ti pitam. Da li misliš da je folirant? U smislu suza, da li misliš da je to prenaglašeno, da li hvata na patetiku, realitiju? Ne, mislim da ona samo... Mislim da je nesnađena još u svojoj glavi, mislim da... je možda neispunjena to da se ostvari ulozi majke i ostalo. Tako da mislim da je samo možda nesrećna i da se trudi na sve moguće načine da bude voljena. Eto, to je to. Kad bi imala možda nekog ko bi je volao na pravi način, mislim da bi ona bila skroz drugačija. Da bi bila druga. Mislim da bi bila drugačija, jer ona je bila, kad sećam se u našem realitiju, ona je bila jedan od ono otkrića u tom periodu. Ona je bila i rečita i pametna, ima ona svoje stvarno dobre osobine. E sad,
Nadam se da će se pronaći i da će biti srećna. To i svakom želim, ne samo njoj. Ispratit ćemo. Znaš kako, 10 mjeseci je dugo. I dug period. Ko zna, možda se pomiri s Ivanom. Baš tako, vidim. Nikad se ne zna. Kada su u pitanju Miljana i Zola, znači je Zola koja je s polja, Miljana koja je unutra, koja je trudna, pretpostavljam da si ispratila i Mariju Kulić koja je bila u Rajskom vrtu, šta je sve poručila ćerki, šta je sve rekla. Prvo pitanje je da li misliš da Miljana zadržava bebu ili ide na kiretažu? Ja sam vidio posle rođendana da je ona na kapi rekla kako je sutra zakazana kiretaža. Meni iskreno, Joco, ja kunem ti se, ja da mogu sad ti ne bi komentarisala, jer meni je više, znaš ono, ne znam, stvarno je pretužno. Iskreno, tužno je. Znači, tužno je da prvo neko, toliko se ljudi bori da postane roditelj. To je prva stvar. Znači, evo Jelena, na primjer. Ona je žena, devojka, abortirala već koliko puta. Ovo bi sa Zolom, ako se desi, bilo 4. Znači, to je meni toliko i neodgovorno i neozbiljno. Pritom imaš jedno dete kod kuće, pritom ga ne čuvaš ti, nego ti ga čuva tvoja porodica već 6 godina. Znači, nije to jedna godina, nije to 2 godine. To je 6 godina. Znači, dete bukvalno je sa roditeljem, majkom, pre svega majkom, mjesec dana godišnje. I ti sad praviš 15 puta dete sa... I to je koliko je coko i tih mjesec dana godišnjeg. Jer posle, kad vidimo po narod piti, to bude ili Miljana u kazinu... Oni su više u realitiju. Ili je pobegla kod Zole, ili... Da, ili je tamo sa dečom. Mislim, sad opet sa druge strane, možda i bolje što je tako. Možda je bolje što je tako i možda je bolje što je on u tom prostoru, u realitiju. Jer da je napolju, možda je Marija realno i sigurnije što je on unutra. Lakše tako kontroliš. Evo, bila je mjesec dana napolju, što je uradila? Ako je to istina, ako je vjerovatno istina. Meni je ovdje Gera Ivanov ku pričao kako je tražila pare, dalje 800 evra traže. Pa onda preko prepiske pisala Gero, Marija Kulić je, piše. Ja mogu da ti kažem iz prve ruke, da pre dve godine, pre nego što je Nikola ušao u ovaj realiti, da ona Nikoli pisala isto takve poruke. Tražila novac ili... Da, isto. Ne znam nikoli ima u svom telefonu ovom, nisam sigurna i ne mogu sad, ali pisala mu je... Šta je prilike kao... Stiče takve poruke, isto ga je zvala, pa je tražila... Ne mogu sad, ne znam koliko smijem da ti pričam i ostalo, ali je bio taj kontekst, sličan takav kontekst, samo da od nekih drugih ljudi se to uzme i ostalo. Pošto, naravno, ne bi sigurno, mislim, ne bi dala nikad nikome za te stvari koje znam da je treba. Obično gradionica, tako sam čuo. To mi je Gera rekao. Tako da, Marija je žena koja stvarno bori i za to dete i za tu porodicu i hvala Gospodu Bogu što ima nju. To je spas. I mislim da je Mariji lakše sada što je ona tamo i gleda je bar. Bar je gleda i vidi šta radi. Ali to što ona, što je Miljana, ne znam, meni je Miljana, ona je pametna, mislim da je inteligentna, ali... Ta njena psiha, mislim da se to nikad neće promeniti, znaš. I boleštine te koje radi i šta sve, mislim, taj Zola, mislim, lik je ono... Lik je... Da ti ne kažem šta je, mislim... Kako na njega gledaš, pošto mnogi gosti koji su mi ovdje bili... Ma i on je željnik isto. Preko Miljane tu ulazi u 5-6 godina, da diže sebi cenu, da diže honorar. Da li je vredno praviti dete da bi neko podigao honorar, da bi dobio više lovi? On je pravi valjda dete bre i onoj Dej Rej. Reina, HSV. Reina, bravo. Misle, ono nešto iz Austrije. Sjeća se te priče kao isto dete. Oni se tvrljaju s tom decom, puniti se kao da je to kao... Meni je to fascinantno. Napraviš dete i kao... Ok, nekom si desi se nekad i slučajno i sve to. A ne možeš tako da imaš pogled, oni su već zreli ljudi. I tako o toj kiretaži, o tom čišćenju. Ne, sve to lagano. Oni to kao sedi kao, ja čak i pijem kaficu i ostavit ću sutra kao da idem da završim ovaj... Mislim, kako, gde je razum, gde je malo da vidiš, šta, kako, plačeš, bacaš se, nema tu razuma. A na sve to se umeđu vremenu sazna da Zola ima devojku u Švajcarskoj. Ma daj, meni je to, ne znam. Tek ta čita priča je u kojoj javnosti... Meni je Miljana žao, kažem ti. Meni je nje žao što je koriste. Stvarno je koriste. Koriste za reality i sve. Mislim da je treba, stvarno treba se isključiti iz ovoga. Imaš zaradila si dovoljno, imaš te apartmane, šta već ima. Ali ona kao da je coko zavisna od realitija, nevezano za... Pa voli pažnje, imaš ljudi koji vole pažnje. Mislim da voli, da se ona prosto prešla na taj mut. Ivan ti je takav isti lik. Da, bravo. Oni su veoma slični. I da oni napolju, meni deluje da oni ne mogu da opstanu, ne mogu da se snađu. To je njima država u državi, faktički, taj realitij. Mislim, hvala Pinku, ono, dokle će da traje sve to, taj realitij. Ako traje ono još 50 godina, on bi 50 godina, ali koja je poenta? Mislim, ja sam Nikoli sad zamerila. Što ulaziš već drugu sezonu, znaš, ok, mi smo 5 godina bili 24 sata zajedno, ali ti drugu godinu ulaziš i opet se odvajaš od svog deteta, muškarac. A tek žensko. Žensko, dođeš, evo i Aneli, ja nju baš gotivim, meni Aneli topit. Ali opet drugu godinu ostavljaš dete,
Ne znam, nemam pojma, ja možda ne znam, ja ne mogu dan jedan, ja odvedem Lazu u vrtić pa razmišljam šta li radi, da li jede. Šta se desio, a kamo li tako na godinu, dve dana? Na godinu, dve dana i to tako svi su lagani, abortus i prave decu na svakih pet meseci, mislim. Još je ona zdravstveno, znaš, loša i zdravstveno, imala te operacije i svašta. I on nekim je Bogu pomoći, ne znam. Ja svakom želim sreću i da se pronađu i da nađu neki svoj pravi put, da im se nešto desi, onaj klik u glavi, da im se javi u snovima, bukvalno, samo da se opamete. A, htio sam te pitam, sad mi je pobjegla misao, da, Anđela i Gasos, kako ti to deluje? Jel misliš da će biti tu ljubavi? Sad nisi učestvala ti u... Da, bili smo, da, u istoj sezoni. Bili ste, bili ste u istoj sezoni ti Gasos. Evo onda, mogu samo da kažem da ga poznaješ. Kako ti on deluje? Misliš da je zaista zagrejan za Anđelu? Kad kaže da mu ne smeta njena prošlost, da on sad gleda ono što je trenutno? To tako treba da bude i mislim da on jeste takav. Što se tiče tih stvari, mislim da on po njoj bio i sa Naidom, sećaš se. I za nju su svašta pričali. Za Zoricom. Ma da, on je po tom pitanju, za to mislim da je iskren. Meni se ta priča sviđa. On mi za sad deluje onako nekako je to sve poetično, to su neke note, to je on njoj peva, recituje, ona je onako, znaš, još zatvorena. I sve mi to deluje super. I lepo mi izgledaju zajedno. E sad, koliko je to istina sa njegove strane, ja to ne znam, nemam pojma. Nekako... On zna zašto je tu, on je stvarno dobar reality igrač, razumeš? I zna šta radi i sigurno neće da sedi tu i da gleda u plafon, normalno. S tim što može da se desi i da se zaljubi, meni je Anđela, rekla sam ti, lepa negovana devojka, drži do sebe u tom smislu, meni se to sviđa. Uvek je lepo sređena, našminkana, kosa je uvek čista, meni se to sviđa kod nje. I najlepša mi od svih njih u kući, koliko god šta god da je radila, svako od nas je radio, samo što ona... Jeste grešila i... Kao da nema pravo da se čovjek promeni, da sazri, misliš, to je sve sastavni... Kao da ona sad da može da ne bi vratila vreme. I da ne bi sigurno radila iste stvari. Nije ona neko ko nije svestan svega. I te kako je svestan. U tom smislu toliko grubi prema nekome. Zato što je najlekše da osudiš nekoga. I najlekše da mu kažeš šta si ti radio pred godinu dana, šta si ti radio pred pet godina. I najlekše je tako da vrtiš i da povređuješ nekoga na taj način. A njoj sigurno nije sve jedno. I mislim da se ona boji da uđe u bilo kakav odnos sa bilo kim. Iako njoj prija i pažnja trenutno i sve to što Gastos radi, ona je vjerojatno skeptična, zna što je Zvezdan radio prošle sezone i kakva je ona bila u tom odnosu i vjerojatno se boji šta će taj prostor sada izvući opet iz nje. I meni je to skroz normalno s tim što mislim da će u nekom trenutku popustiti, jer je Gastos koliko god fizički ne izgleda sad nešto ne izgleda realno. Ne izgleda uopšte, ali je harizmatičan, imate njegove fore, šarmantan je, meni je on stvarno top, iskreno. Lepo se ponaša prema njoj i volio bi da budu u vezi. Ako je to stvarno iskreno, mislim da su oni top par ovako. Ja mislim da je to tek početak. Onako je na malom početku bila ledena kraljica kada je Gastos u pitanju, ali mislim da će to nekako vremenom sve da se posloži. Vidim da je Gastos uporan, da obigrava oko nje, tako da mislim da će to baš onako lepo da se posloži. I njemu i treba da se smiri. Treba mu možda neka takva devojka kao što je ona. I ona ima neku tu svoju stranu kao divlju. I Gastos to voli, tako da mislim da bi bilo super para. To za reality, a i možda i napoj. Tamo da se onako ukombinu, što bi se reklo, spojne spojivog. To ti je to. Jeste, jeste. Mi ćemo uskoro pogledati posljednji highlight za večeras. Nažalost, nismo stigli da pustimo preglede dana. Bila je turbulentna emisija. Imali smo Mensura, Coku, brata od Sonija. Prosto nekad je nemoguće sve stići. U septembru su, znam da ste i sami primetili, malo duže reklame, ali šta da radimo, tako je. Idemo mi da pogledamo taj treći highlight za večeras, nakon toga smo u studiju i da se polako odjavljujemo, ali highlight. A šta sam ti rekao, brat? Mali si, ja ti kažem... Što si mi dao par smajci i stvari, pa kao to nabijaš na nos? Pa to ti nisi čovjek. Mali. Ne možeš da mi kažeš da mi bacaš hranu. Ko ti rekao baci? Pa ti si rekao ćeš našu skranu da skloniš. Skloniću, baciti nikad. Pa došli ti skloniš, ja bacim. Nisi, brate, u menzi. Pa naravno da jesam u menzi. Čim se hrani 8 ljudi u menzi. Ja ti garantujem da ću ja spremati... Ja ti garantujem da ću ti bacim hranu. Ti slobodno baci. To si ti, brate, ti si jedan klošar najveći. Nek sam, brate. Hvala. Kad mi ti kažeš, meni je lako. To ćeš ostati. Kako vodi život, takav će ti uvek. Naravno. A ti pitanje, hoćeš li? 50 ti više ne radi sperma. I***a, bloha,
Ne diže se više, šta? Trudno želim da ostaviš kući. Ja sam ostvaren čovjek. Nije ostvaren što vozim Porsche-a. Ti nisi. Druže, ja mogu puta da vozim, ali ću imati porodicu. Ti nemaš. Ti nemaš. Pa nemaš. Ti nemaš, vrate. Ti upravo nemaš. Ja tebi iz dobre namere kažem. Ja tebi iz dobre. Uzmi pravi dete neko. Uzmi neko iz hlepa i dete, druže. Mi onda ti neće. Pa neće ti roditi dete nikad, druže. Ja neću ne. Pa neće, džabe ti. Čekaj da dođe obezbeđenje. Ne, ovako. Ne, mesečni. Ti si pede, tebe je p***u. Reperi te p***u. Te reperi. Noći, noći bebo. A mi ona, kako ga meša? Kako mi, kako je Stanislav rasturo? Kako je rasturo p***u? Ti karo sve žena. Ko ti je p***u? Ko ti je p***u? Ko ti je p***u? Ko ti je p***u? Jeste i? Ko ti je p***u? Tomović, a? Tomović na Gedoru. Na Gedoru, dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi, mami da pušiš. Biću mama i... Biću mama i... Pušit ćeš ti, k***o. Možeš, ali da mi naduvaš jajna dva bare. Ti se šliknaš opet tamo. Vidjet ćemo, ajde. Hoćeš to društvo da budeš. Tvoje društvo. Ti si smešan, druže. Te beže ljudi od tebe. I ja tebe zovem. I ja tebe zovem. Ti si smešan, dečko. Ti si smešan. Ti si narkoman jedan, mrtvi. Razumeš, propali. Ma možda mi popušiš, k***o. Možeš da mi popušiš. Vređi, druže, pa evo još, evo, a če ne si odnosiš? Na metar, ja si ti rekao na metar, druže, što nisi Stanislavu tako p***e, p***e, kako ti je dođe u p***e, kaže, do***avo, ja tebi, tebi p***u, p***e, p***aram ovako, za uši i Zemuna te selim, čuješ da ti kažem, selim te iz Zemuna, kupit će Tini stan, na Tini će živjeti. Ja ću ti alimentaciju plaćati. Vidi ovo, vidi ovo. Plaćat ću ti alimentaciju, klošar. Vidi ovo. Pa to nije tvoje, bro. A moje, bro. Pa nije tvoje, ti nemaš ništa. Veruj mi da je moje. Ti nemaš ništa. Pozivaj se na sebe, jajno. Veruj mi da je moje. Na sebe, jajno. Pozivaj se na sebe. Ti će da ideš, brate, na Altinu, da živi. Jeli surči. Ja mogu. Evo, što se unosi? Ja mogu, još mi unosi. Unosi se. Udari me, rekao si da bijem napolje. Udari me. Znači da te trebim kao konja. Ovde, ja ću te brebim. Ovde da sam uda. Kao konja. Ovde me udari. Kao konja. Ovde me udari. Ne, ne. Udari me ovde. Ne. Udari me ovde. Jeba ćeš ti sebe u... Tebe i ono. Jeba tvoju. Jeba ću tvoju dupu. Kaži, ja. Ovde ću je naređeni opet. I, mijenu ću ti je... U šupak ću da je... Tvoju... U dupi. Slušit ću je nastopala na velika peraja. Tebi nju! Ajde! Ne, napolju! Napolju! Čekam te! Napolju! Ostvari svoje peke! I kolike zube imaš! I kolike zube imaš! Zubice, zubice! Tamo ćeš ti ideš kad te budemo izmlatili! Tamo ćeš ti! Tamo ćeš ti! Ti tvoji drugari! E, ti drugari! Tamo! Sve tvoje drugari! Sve tvoje drugari! Paži, super! Tebi tvoje drugari! Paži, ok! I? Dođi, dođi ti adres! I on! I on! U stvari ne... Ti mi on! Ja ne... Ti u dupe! Dupe. I selit ću te iz Zemuna, živjet ćeš na Padinskoj skeli, druga. A ti ne možeš ni da kropiš u Zemunu. Ne, ne, u Ovču ću ja tebe. A ti ne možeš ni da kropiš. U Ovču, tamo ćeš ti da živiš. Ti si se ustro. U Ovču. Pobego si od mene, ko... U Ovču ću ja tebe. Ice. Jeli ću te vratiti kod mene u selo, da vidiš koji seljaci. A ne, izvini, nemam ja. Da vidiš kako seljaci iz Kaluđerice. Pa vidim te, brate. Tako je. Pa zato si viš. Jedna mala. Ajde, beži u papu. Idem da sipam vodu i sad dođem da je p***am ponovo. Pa vidim ko što si me p***am. Što si se usro p***o? Znate kako kažu, sve što je lepo kratko traje, pa tako je ova večerašnja emisija. Nadam se da vam je bila više lepa nego što je bila kratka u ovom slučaju, ali dobro, vidjet ćemo kad se to postane na YouTube kanal Bože RTV, to se kaže zadruga RTV, vidjet ćemo po komentarima šta je valjalo, šta nije, pa da promenimo.
Coko, nekako smo došli pred kraj ovog druženja. Hvala uvijek ti što mi brzo prođe. Proleti mi i drago mi je to. Mi je drago. I uvijek ću da ti učinim da dođem kod tebe. Sad će ovim narednim mjesecima biti kraće reklame, tako da ću te sigurno zvati za jedan mjesec, dva, dok se ovo sve iskristališe. Vidjet ćemo, možda i tamo Nikola bude nemiran, pa uradi nešto na farmu. Nemoj, molim te, nemoj. Vidi, nikad se ne zna. Kao, samo da to onda ne bude ne obećam. Ja sam onda povlačim u mišu rupu, idem, znači zna. Nema me nikad. Ali, do duše, stvarno si mi se odazvala kad je bila ona frka sa Lady Di preko poziva. Ja ću uvijek biti tu što god, ja nemam problem ni sa čim. Naravno, uvijek ću biti da ti ispuštujem i tebe i ono, svakog tvoj kolegu sa Pink televizije. Meni nije problem, možda samo da pričam, ništa ne krijem tako. Hvala ti još jedno što si bila moja gošća. Svakako ćemo pratiti reality, dugo je ovo, 10 mjeseci traje. Tek je ovo zagrevanje, bit će i brojne iznenađenja, kao i što sami znate. A meni za kraj emisije ostalo da spomenem, nisam dugo, pre možda pola sata, ali još jednom evo da kažemo. Sutra od 18:00 televizija Pink, reality rešetanje sa Jocom novinarom. Sve o Kopašnici, tačnije specijal, sve o Jeleni Ilić iz Kopašnice, kako izgleda kuća, šta je sve baba rekla za nju, nije imala toliko lepe komentare, ali sutra od 18:00 reality rešetanje sa Jocom. Laku noć, vidimo se, ćao!